Povreda poslovnika, dr. Vladimir Pavićević. 107. Gospodin Babić i prethodni govornik su direktno mene pomenuli i pogrešno me interpretirali. Na osnovu člana 104 imam pravo na repliku i gospodinu Babiću ste dali pravo na repliku na osnovu istog člana. Ako mi ne dozvolite... Gospodine Pavićeviću, gospodin Babić je dobio pravo na repliku jer ste direktno pomenuli njegovo ime i prezimene. On vas nije spomenuo i nemate pravo, ja kao predsedavajući mogu da protumačim. Molim vas samo 10 sekundi. Da nemate mogućnost, nije pomenuo. Gospodin Babić nije pomenuo moj ime, a rekao je prethodni govornik. To sam mogao da budem samo ja jer sam govorio pre njega, gospodine predsedavajući. A ovaj poslednji govornik ovde direktno rekao, gospodin Pavićević, prema tome, molim vas, ako sada ne dobijem pravo na repliku, onda je ovo kršenje svih pravila poslovnika Narodne skupštine. Molim vas da mi dozvolite. Molim vas, izvolite, završite. Molim vas, 2 minuta samo za repliku, ne, kratko ću ja to i koncizno, nemojte da... Dobro, poštovani predsedavajući, hvala vam mnogo na razumevanju i na prilici da koristim svoje pravo na repliku prema poslovniku. Dve su stvari ovde važne, ja mislim. Jedna je stvar. Ako iko u ovoj skupštini uvek govori po tački dnevnog reda, pa to smo nas dvojici, Zoran Živković i ja, i bilo koja primetba da mi ne govorimo o tački dnevnog reda, nema nikakvog smisla. Druga stvar. Nisam ja pomenuo ovde lex specialis 96. godinu prvi. To je uradio, poštovani predsedavajući, upravo gospodin Babić. Pošto je on, ja, po mom sudu, pogrešno interpretirao neke stvari iz tog vremena, ali je ih dobro povezao sa ovim vremenom, ja sam samo hteo to da pojasnim i da kažem da je krađu izbornu 96. godine detektovao upravo Zoran Živković. Iz Niša su krenuli ti protesti, nastavili smo u Beogradu, a onda je lex specialis pisao čovek u ime čije stranke je počinjena izborna krađa. Pa ja mislim da je to stvarno neviđeno. Zahvaljujem gospodine Pavićeviću.